Nastavljamo beogradske priče i stalno što Beograđani, što ljudi koji dolaze da žive u ovom gradu, ponavljamo da moramo da čuvamo Beograd. Ne samo Beograd, nego i tajne našeg grada. Kako to čini jedna grupa ljudi, već se u Beogradu, čini mi se, dobro zna. Oni se sada šire i u regionu. Na koji način i kako prezentuju različita kulturna blaga? Evo, imali ste priliku da vidite u ovom kratkom prikazu, a i tokom razgovora ćemo imati još videomaterijala. Uglavnom sa nama su Aleksandra Kostadinović i Nevena Martinović. Više informacije u narednom gostovanju. Dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala što ste nas pozvali. Aleksandra, više puta smo se družili jer nekako prepoznajemo značaj Beograda, njegovih tajni, ali sada imate neke lepe informacije. Malo ste se proširili. Pa jesmo. Tu energiju ste proširili. Jesmo, proširili smo. Ja moram da kažem da se ta energija širi pre svega zahvaljujući tome što se otkriva koliko ima institucije i ljudi dobre namere. I evo vidite primer, recimo, kako mediji utiču da se jedna dobra čarolija zapravo raširi. Mi bi bili nemoćni bez vas, tako da je TV naše i vi lično ste čuvar tajne. Onda, opet, to je jako važno. To je jako važno kad se stekne da se dobri s dobrima slože i da razumeju da je namera neki viši cilj. A to je da pokažemo da ovaj grad ima energiju, ima snagu, ima koncept, ima medije, ima brendove koji zajedno kad se udruže mogu da proizvedu u sinergiji nešto više, pošto moderno vreme govori o razdruživanju i o tome da svako sebe gleda. Nije baš tako, ovo je sada prilika da pokažemo. Tako da evo sad smo videli kako se udružuje jedna lepa ideja o čuvarima tajne, o čuvarima tajne grada Beograda sa Mercatorom koji je brend. A otišlo je to i dalje i evo, posle samo nekoliko meseci mi smo već regionalni projekat, zato što otvorena je, zahvaljujući, opet kažem, čuvarima tajne iz Srbije, otvorena je tajna Crne Gore. Tako da smo postali regionalni projekat i sad nas zovu i druge države iz regiona, što je onako jedan brzi rast, što pokazuje ovu tezu o kojoj vi govorite, zapravo da svaka država u regionu nosi svoju tajnu, svaki opet čovek ima svoju tajnu i kad se te tajne zajedno poslaže, onda se ta čarolija dobrih vibracija širi. Kako je ovo tajna bila? Dakle, kako je izgledalo ovo prezentovanje? Šta su posetioci, odnosno kupci toga dana videli i čuli? Pa mi smo, kao i po običaju, bili skriveni među potrošačima. To su bile one praznične, postpraznične zapravo, postpraznične kupovine. I naravno, u rutini svakog dana kad uđete u hipermarket ne očekujete ništa novo da vam se desi. Naravno, u Mercatoru ima tih nekih lepih akcija u smislu uobičajnog poslovanja, akcija, dobrih proizvoda, cena na popustu. Ali odjednom je muzika zapravo iznenadila prisutne i to su muzičari koji su iz kulturnog elementa, koji su bili taj dan čuvari tajne i počeli su da sviraju i onda vidite taj fenomen da kada umetnost dotakne ljudima i na mestima gde ne očekuju, rezultat je radost. Svi su se obradovali, svi su krenuli za njima kao omamljeni, izvadili mobilne telefone, snimali i onda smo svi postali saučesnici u tom velikom događaju. Naravno, to ne bi moglo se desiti opet da nemamo savez, kažem, sa medijima, da nemamo savez sa ljudima koji rade za brendove. Da, da. Nevena, kako, ja se izvinjam, dakle, Nevena, kako zapravo brendovi prepoznaju u ovoj situaciji svoj interes? Znamo kako. Ali, sa druge strane, dakle, koliko je važno širiti tu pozitivnu energiju i na ovakav način? Pa zaista je jako važno. Ja ću se samo dovezati na tvoju uvodnu reč gde si rekla da moramo da vodimo računa o duhu Beograda, ali isto tako smatram da moramo da vodimo računa o duhu Beograđana. I da u ludnici, u svakodnevnoj kojom smo često zatrpani i ne vodimo puno računa o tome kako se zapravo osjećamo i šta emitujemo. U jurnjavi za nekim ličnim, finansijskim obavezama, svakako puno nekih možda tereta koje padne na obične ljude. Mi smo se zaista sa oduševljenjem podržali ovaj projekat, pred svega zato što podstiče, kao što je Aleksandra rekla, na radost, na prosto tu običnu emociju koja nam je svima potrebna i nekako smo želeli da našim kupcima koji nam poklanjaju poverenje izborom
samog mesta, damo i nešto više. Nama je bitno kako se oni osjećaju, nama je bitno da oni dolaze sa osmehom, ali da izlaze sa još većim iz njega. I zato smo zaista u našem hipermarketu sa oduševljenjem ustupili prostor za održavanje jedne ovakve manifestacije i u tom pravcu ćemo nastaviti u budućem periodu. Evo, upravo vidimo, izvinite što te prekidamo, to oduševljenje, dakle i aplauz i osmeh. Ko zna sa kakvim su brigama ljudi ušli u market? Nevena, kako ti u jednom teškom danu, u punom svakojakih stresova i izazova, bolje da kažemo izazova nego problema, kako ti izlaziš na kraj? Pa upravo jednim lepim pozivom, kao što je bio poziv Aleksandre, da podržimo zaista sjajan projekat, a onda kad vidite čitavu ekipu muzičara, producenata i svih ljudi koji su uključeni u jednu ovakvu organizaciju, kad vidite njihov entuzijazam, onda sa još većim oduševljenjem kažete to da, podržat ću baš ovaj projekat zato što zavređuju, zato što svi mi to zavređujemo danas. Da. Aleksandra, imali smo plesače u prethodnom ciklusu, sada su muzičari. Pa, čuvari tajne su ljudi koji najbolje demonstriraju kroz umetnički izražaj, demonstriraju tu energiju života. I umetnost ima to blago i jel tome služi da probudi najlepše u nama. E sad, ambasadori te energije su plesači i oni su naravno i dalje čuvari tajne i nikad ne znamo da li ćemo plesati, pevati ili igrati, šta ćemo raditi. E sada smo hteli da uvedemo nova iznenađenja, tako da ovoga puta čuvari tajne su muzičari. U gradu regiona kao što je Podgorica imali smo pevače. Tako da, jel, čuvari tajne su oni ljudi koji imaju talente, pre svega umetničke, da na najbolji način izraze lepotu i autentičnost nekog grada, ljudi, kulture. Da. I vodimo računa o tome. I da kažem vam, Beograđanima, da se ne opuštaju, da ih možete vrebati na svakom koraku, odnosno da umetnost i tajne Beograda su tu negde pored nas. Pa ja kažem, svako jutro se spremite, obucite najbolje što možete, našminkajte se, ne govorim zato što bismo lepo izgledali, nego imamo taj odnos prema sebi, jer nikada ne znate gde se mi krijemo i možda ste vi baš u kadru našeg sledećeg iznenađenja. Tako da moramo da duhom pobeđujemo i krotimo vreme i pokazujemo da je to moguće i da je taj eksperiment i eksperiment koji dokazuje da u bilo kom trenutku kad se dodirnemo s lepim, iz nas izlazi radost. I to je jedno podsjećanje da tako treba razmišljati i to treba primenjivati svakodnevno. Ja se recimo tako borim, zato mi je kao... To sam htjela da vas pitam, ja se tako borim, znate... Ima ličnog u celom projektu. Vrlo ličnog, zato što je to rezultat jedne borbe. Naravno, kao i svaki živi čovek, svašta nas nešto može da skola. Ali dovoljno je pustite omiljenu stvar i da kažete... Ne postoji stvaran svet oko mene. Ja ga iznutra pravim i onda ga emitujem. Zahvaljujući ljudima koji slično misle i slične su energije, poput vas, mi možemo da kažemo da onda to možemo dalje da prenesemo. Ne može čovek sam. Ovde se steklo da je zapravo bez nekog prethodnog dogovora, kako kažu svi ovi što kritikuju savremeno vreme, ja verujem savremeno vreme kao i svako. Pa mora da je srednji vek bio teži. Sad bar možeš se dogovoriti. Sad se dogovorimo. Pogledajte kako mi širimo jedan dobar talas u kome pravimo novu vrednost za sve. Da, da. Trudit ćemo se, dakle, i dalje, što putem medija, što putem različitih brendova, što putem, dakle, različitih tajni ovog grada, da koliko možemo širimo tu dobru energiju i pomognemo jedni drugima. Hvala vam puno. Hvala vam puno.